Pravit ćemo pileći paprikaš, zato nam je potrebno belo meso, pileći paprikaš, belo meso, luk, šargarepa, beli luk, začin suvi, paprika mlevena, paprika sveža, paradajz kuvani i začin, biber. To ćemo najprije da izdinstamo pa ćemo dodavati. Smo stavili luk da se prodinsta, pa dok se onako dobro prodinsta pa ćemo dodati šargarepu, beli luk i mes. Malo luka jer se tada soli luk jer se bolje izdinsta luk. Rendana je šargarepa, sitno seckan beli luk. Paprika. Crvenu papriku, može i ljutu ko voli, ovo je slatka. Dodat ćemo začine. Dodali, 10 minuta smo dinstali, a zatim dodajemo ove začine i bivera. Znači, crvena paprika, slatka ili ljuta, suvi začin, biber. I sad ćemo dodati malo vode i to dinstati pola sata, 15 minuta. 15 minuta, pa onda ćemo dodati paradajz i još će se malo krčkati. Sad ćemo malo vode, ne treba mnogo i po potrebi se dolije. I znači pola sata ćemo ovo, ja sam pogrešno rekla malo pre, pola sata ćemo ovako to dinstati, a kad paradajz dodamo, onda ćemo još 15 minuta i paprika šivo. Ćemo dodati paradajz i onda ćemo to još dinstati 15 minuta. Kad dodamo paradajz, obavezno se doda i kašičica šećera da ublaži tu kiselost.